i badnje veče praznika rođenja Gospoda Boga i Spasa našega Isusa Hrista. Evo 40 dana nakon Božićnog posta, roždestvenog podviga, sabrali smo se u ovoj večeri da zagrejane duše i zagrejanog srca u zajedništvu svi čekamo onu radosnu vest koja se pročula kroz Judeju kada je rođen Hristos Spas naš u Vitlejemu. Kao što su pastiri bili sabrani iz svih porodica oko vatre u onoj Vitlejemskoj pećini, neka i Gospod nas koji smo se ovde sabrali oko ove badnje vatre i badnje drveta udostoji da se za nekoliko časova svi radujemo sa anđelskom vojskom, kličući reči slava Bogu na visini, a na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Koristim priliku da se ovde zahvalim organizatorima koji su učinili da ova radost bude veličanstvenija i lepša, koji se potrudili da očiste portu, da pripreme drvo, da pripreme posluženje, da pripreme poklone za našu decu. Neka Bog sve blagoslovi i svima dobro daruje, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. A da se Bože zdravlja za nekoliko časova svi mir Božjim rečima, mir Božji Hrista se rodi, va istinu se rodi. Neka svima na zdravlje i na spasenje. Amin. Ajme, pojďte.